Dirne di voi. Jumanji, ho prima. Spagna. Bene, simpatici. Simpatici. Ja rekao, ova Đukica će biti moja ili Boža. Prilazim ja, rekao, ćao. Sad je krenuo što mislim. Nemoj ja te nališavim, nema da. Nemoj te nališavim. Kad ja, šta ima Makedona? A što te briga? Tako pitam. Ovaj... Prijatno mi pije. Ja, kada vam njena drugarica fina neka, ona imala neki manji Jumanji sindrom. Sipela se zove. To je to, neka. Tražeću te sipka, spasit se ne. Ja, neko, ad prijant. Kliknem ja na zelenbač, neko, ovo, bit će ovo dobro. Nije me blokirala, stani. Ovo... Prihvati me on, ne? Prihvati me on, ne? Bačak ima dobar nasmeh isto. Ja, bačak. Šali se to, bra. Ovo... Ja samo da kažem, dobro mi nisam naučio ovaj tekst, ovo, pričaš mi pade na pamet. I imam neki koncept, to tamo iza sam uštekao. Ali ovaj nema razloga da čitam. I da prihvati me ona. Ćao. KHM. Šta ima? Na ISS. A ovaj... Drugo? Pfff. Ere, Kroljene, beži. Beži jebe, djeći se ovom da se ti orveš. Beži, uđe mi na slike po 500 lajkova, ima dječi s ti s njom futo makser. Uđem, gledam komentare na jednoj slici. Mislim, lokativ, lokativ slici. I ti jednu sliku. Ova, i komentari. Primetio sam da svi ovaj koriste, ne koriste he he he, nego xe, xe, xe. I sad ide komentar, lepa curica, xe, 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 xe. I komentar ima dva like. Od nje i nekog fejka, valjda, ne znam. Sljedeći komentar. Ne zna se ko je slađi, da li ti ili taj medo iza tebe? He, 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 he. Pa ide, onda komentar nema polemike, zarez, tačka, spojeno, najlepša si. He, he. A onda ide komentar sljedeći, sad ovaj neki šmeker, ono, ja si cio pogrb. Hvala, daj mi ne reći ti ovo bogato, svoj. Što pa mi to voj, što da plaćam. Ovaj... Aj, živ ti ja, hodim. Aj, da čam, ja smo pa ruke. Aj, bogati. Možeš, možeš, hvala. Paće me baš neće. A ovo mi sad više posjeća na nešto, dobro. Afrička šljiva, ne tako. Nema zalike krema.
Поки сам звав піду стриптизетлю. Рекла сам їй, а ліже в житті, ми сім'ї на тілу, і то вона ліже. Але могу я це намажу їм кремом, реку, не можеш. Па добре, очерпій доста, реку, най на канта, наш. Хочу, най, доста, хай, як ще мене попаде. Ништа. Стані, бля, мама, стані. Але... І я вуту тінку сад, на помі єдин ту локальний песник. Стварно пише про ціпа, і вони зашли! E, sad malo, no, mi ušli u nju, mislim, u detalje. I stakverla, stakverla, spavala, kako je vajno loš. Puff, ajdemo. Dabek. I zašli, pate, oni, pa čulo se da neka sponzoruša. I to je teška sponzoruša. I bio je rođendan, i vaj moj drugo će da bude malo originalan, naš, ovo ono, da neko poje lanac. Šta se kupuje, ano, šta je bilo atraktivno ovo, dala za ljubav. Šta? Stojna ruža, 80 eura na sniženje. Da. I on je kupi jedan poseban poklon. I ona mu se posle tog poklona nikad više nije javio. A kupio je knjigu. Znači, ko je to? A rekao sam, ja ću da je napadne, bit će moje liče. Kad eto, bate, ona se doselila u pazar. Ede, pazar. I zaposlila se tu u zunacki. Tu u neki butik. Rekao, hajde uzmem kod hulje Forda jednog. Pa dadem sipkinog posla dole. Da je uzmem ono kao slučajno prolazio. A i živimo isto na selu. Joj, znaš li to sipalo možda? Evo da. Teško. Odem. Ja kod hulje dade hulja ključeve, oh, komu se ne pove. E, rekao, vola, bate, hulje. Ti ću ti ja, ovo, kad se zaposlim sad posle izbora, iđi na poziciju kad budem. Ova, vrati ću ti i odužit ću ti se. Upali, bate, on upali kamine. Kamina grupa. To, rekao, legendo, to je to, rekao, to, samo to. Opa, ja malo, malo pogledam kontrol tape, prazno. Jo, rekao, znao sam da neće nešto dobro krenuti i sanjio sam njena. Njega kad sanjam, ništa mi dane valja, znači, ništa mi dane valja. Mi je nešto neprijatno. Puca me neka trema od vas. Uđem, bate, ja 450 dinara uđem do prve Jugopetrol pumpe, na kokam ja goriva, rekao, sve je u redu, tešim ja sebe, hajde, ti si sančačka lokomotiva, ne daš ti na sebe, ništa, polako, ja ka zanackom nađu lijepo parking mesto, rekao, tu ću se pozicionirat, Sibela kad liđe, ona je rejsu lema spasiteće, znači. Bacio ja cviđe, one, koje su, bi ne znam, krugne, ne lijep, nije rejba, rejba. Ovaj, Armani, parfem, natočenje. Ja, pa za Kijeva, znači, pustio, narezao CD, kod ovog mi druga, Jašari, sinan, koja god da se potrefi hit, znači, ne mora da promaši. 15:10 po lokalnom vremenu, sipke nema. Ajde, sipka, mislim se, živ ti bika. Nisam se, čini mi se, voliko ustro, nikad sam nastupao na prestižni festival Stari grada, vama. Čeličim ja samog sebe, odganavam crne misli, naš, ono, gajret, brate, gajret. Učim dove, sve je pod kontrolom, smiri se, dobro je, dobro je, dobro je. Ajde! Kuku, vrcka, sipka, vrcka, ja... Ja blokira cijel, znači, ruku nu sam izbacio kroz prozor, utranela mi, živac mi se neki ufatio, ostavio se pod pazu s kandišem, smrdim cijel. O, sve ti jebe, kukuje te, hajde u akciju sad, hajde polako. Prilazi mi ja s kolima. Komšinice. Stavim ja tu, znaš, da briljiram. Evo, prvi put sam pogodio u životu, u reč, briljiram.
Brilliran. Startu ég premiér. Já, ekki þarna, nýsta vala spasla tí. Nýsta tóp ég mála på tjársí, va. Bara kvartir ekkert að bátt, ég mála, du kutsu ég mista um pravti, náš, nastav ég mjátt út að dominera. Šúpi, ég er það prvi. Ká, dóra, ni perni, gdje se zakvach? Čupa, sipka, čupa, kvaka, neće, oj, hulja, reko, popišati se u auto. Joj, hulja, ufatim onom desnom rukom, otvorim onom, a mi lijeva blokira, da, znači, šlaparani da mrdne, ja smrdim cilo. Znači, joj, ulazi sipka, neki dekolte, neki cvetni parfem stavila, kožne neke, pantalone već su aktivne, kuku, mene pade sistem, tako mi je lijevo. Nastavim ja tu, da dominiram ono što ima ti ovo, no. A potrefila se pesma od Sinana, Sabina, Sabina, budi samo moja, volim samo tebe. Kar bate ona, ja tu što ima ovo, no. I taman da mi postavim glavno pitanje. Da mandem postavim glavno pitanje, for poče nešto da trokira, vrata, vedam to. Sipi se, tre, se, nekom te. Ja, a mene bi neprijako, bi mi neprijako. Stada, a stade mi auto tu u Prvomajsku špicu, na Nigori saobičani. A vi mi pozadi piješ, tu zviješ, ja reko da izvadim ono situaciju i nagnem se. Šta je, majmune? Glas mi otanio mi glas, ne čujem se. Reko, haj, ova elektronika, da mi ja fardova. Ništa ne valjalo, to ja ne hajem. To se ja pametno izvukuje. Kad ona, ništa, haj, mogu ja odavde peške, hvala tebe, iskoči sipke. Ode ka gazela, utočka se. E, reko, hulja, bate, ovo ti lik snike zaboravit neće. I nikad je ne ufati. Sam nedavno, evo još malo, još 10 minuta ideja. Pa će biti drugi deo jednog dana, ako Bog da, ako preživimo. Da u njenu je bugao pancir. Aj, mene problem. Podjela pazaraca. Na prvom mestu, naravno, nije Tutinica. Imaš Tutinica, bude pazarac, nego seljak. E sad, mislim, ja kad ko gledam, seljak je jedan pošten zemljoradnik, rumenih atributa, koji svoj novac pošteno zarađuje, ali nije to taj seljak, pazarski seljak. To ti ona što je došao iz ti materine, da zarobi čarši. Ali je zarobio. On je treba aplauz na podrške naše. Slažni smo svi, mi smo svi slažni, i ne dajmo nije sad. E sad, on izgleda ovako, ima uglavnom frizuru kao James Dean. Znači, ili Zemunka, James Dean, Zemunka, tako, ili neka kombinacija možda Zemunka, James Dean. Ali to vrlo očajno izgleda, vidio sam jednom. Joj, kako mu ta majka abortus ne izvrši, mislim se. Dalje, košulče. Obavezna crvena košulja sa cirkonima. A pozadi obavezno ide neki gmizavac. Znači, neki gmizavac, neka zmije, aždaha, daždevljak, neki... Jednom sam, ja mislim, vidio čitlo. Možda bi se učinilo. I sad on idu u čaržija. I dobacuju svakoj curi. E, mala, pa nađemo nekog iz toho seljaka, a brate moj! Ništa, dođemo u čaršiju. Ja, a ovo je konstantno. A oni koji su malo, talentovani, oni odavde učinu. Pa oni gledaju da dođu do izražaja, tako stalo. I šta dalje, stani trokira. Trokira ja kao fort. Ne mogu, teško bre za me, ništa. Oni šetaju, piju 2-3 kruga oko trlega, popiju jedan sok, kahvu, goranu, vono, i pravac autobus. E, kad
se vrate u selo naš priči. Ja i magla sam dvije dofatio, nisam teo. Nisam fatao preko grdanova B naša. Nije to sme, nije to, neće. Dalje, popularni. To viska nije naša. Popularno dečko. Na, oni, tim ljudima, oni su ovako druželjubivi, fini, dobri, komunikativni. Ali njima, ako ne treba, pola sata, od ekonomske do trga, da se ispitaju sa svima, mene Bog da ubiraš. Znači, sa svima, znaš, pa malo stanu, pa neka ozbiljna tema, ovo, no, znači, jas. Patronca! Joj, patronca. A, svi sa S4, S3 gore. A, ozbiljno, ozbiljno. iPhone 5. Ovo je. Da me klema niko. Šta? Evo to, ovo brat, tu iPhone izvati, na. Pitač iz iPhone postane. Hajde, ne. Da te obeležimo. Pa mi ti ne, si. Ne. Na, se ko ima. S2, na računa se, to je out. E, oni su ti naši, no. Gore glava, proletije trgom. Znači, ga munje, ko da im je neko načporio drugi i odošao na hitnu u nogu, znači. Odošao, to je ova konička. Jedan u uho, jedan u ruku, jedan zvoni u džep, to je obavezno. Nokia s dvije kartice. Koji je ono model? 101 Nokia. 25 eura ako ne idem u srcu. Ako se ne vidići, mi će mi reklamirati na moja napomena. Ama za njima da ja sam gori. Oni naš pričaju, ja spavljam se, ja spavljam. Oni pričaju kako izlaze u diskoteke, kako prave cehove 50-60 hiljada, idu po kopalniku s trenutnim slikama, obavezno trenutna slika, kapica, cigare, ovo ono. I meni poslednja grupa, Čaršijski. Čaršijski. A ti Čaršijski, mislim, e to samo ne mogu da shvatim, to mi smeta ako nije. Kako kažu drugu Hamajku? Hamajku? Na sreću. Kako? I obavezno se poljube. Znači, mora poljuba se ide. Ja, majka, kakve bi ja kretene rodim. Obavezno moraju da imaju nešto bognera na sebe, makar 24 sata dnevno, gaće, jastuk, na pozadinu od kompjutera da im je bognera, ali mora nešto. Jedno skromno telefonče, puni para, i oni ispijaju jednu kafu po sat vremena, iako imaju para za 10 Red Bull. Davido, Malboro, obavezno, vono. Znači, ali ipak su mi oni od svi ovi sindroma, oni su mi najdrži. Znači, ipak su mi oni najdrži. Ove ostale, ne bih pominjao, imaš poneti, ja mislim, nisam redni za ovo večer. Tako da, poručite svima koji dođu u Pazar, da su ovde vrlo rado, dobrodošli, da je ovo grad, gdje svako zna više o tebi, gdje svaki konoba zna što piješ, gdje se više vozi Mercedes u Nemačku, sa najčistijom i najtoplijom dušom. Sad bi pustio Ben da osvira još jednu pesmu i onda da vam se malo obrati, ne, no, sad se trese cijel.